uspeo, ali rizikantno je u mom slučaju. Ja se davim. Mislim da nije prskalo. Ja vam kažem se pokali gol. Bavek. Ne kažem razmaži. Da. Vezno. Znači tu da. Vi sad ste dostigli makar za maturu, s time bilo najbolje. Kakav susret. Imam ja jabuke. Čite jednu pauzicu ovde. Ako nekom treba tartufi, ovde ih ima. Duše, mnogo je to para u igri. A Evropa to, ne znam, sad se toliše tako. Analiza u Crnoj Gori. Dakle, da ste imali neku ozbiljnu multinacionalnu kompaniju koja je tela onaj... O, a ti jedeš jabuku. Bumbara, nije to za tebe. Šta skačeš? Gle kako gleda. Gle kako fokusira gibanicu. Dobro, ali malo, malo gibanice jučerašnje ja pravila. Milan prošle nedelje. Bio dobar, a? Da mu je bio dobar. Najbolji deo prošle nedelje. O, pa lepo, lepo, komšije. Može pola, Milane. Komšivica. Ne, nema, hvala ti, ovo je sad ove mame. Siniša, može pola. Kad? Nikad nisam imao ni najmanji problem sa njim.